Poštovani, nekoliko stvari je ovde rečeno na koje prosto moram da reagujem. Prvo, napad na Šodrošu, pa jedini ko je napadnut na Šodrošu je Emilija Marić, novinarka koju ste napali vi. I sada imate priliku da vidite i vi, predsednice vlade, i vi, gospodine ministre, kako izgleda kada se jedna laž ponavlja milion puta u nadi da će da bude prihvaćena kao istina. Dakle, za ljude koji ne znaju šta je bilo na Šodrošu, predstavnici upravo ove organizacije i još nekih organizacija su napadali policiju pod A i radnike koji su tamo došli da grade most. Da bi sprečili izgradnju mosta u Novom Sadu, jer oni znaju da li u Novom Sadu treba most ili ne treba, a ne građani i vlast u Novom Sadu. Međutim, druga stvar je tu interesantna, da nam opet o policiji govore ljudi koji su se najodvratnije odnosili prema policiji, pored nje sedi čovek koji je policajca terao na jedno mesto i psovao najstrašnije ovde u Beogradu. Znači, to je drugi slučaj. Ajde, tišina tamo. Bez vikanja, Cakiću. Bez vikanja. Odmorio si prošle nedelje, pa si došao da urlaš odmah od početka ove. Dobre. Međutim, ono što je meni glavna tema i glavno pitanje koje želim da postavim jeste pitanje odgovornosti. Pošto se ovde kaže da mi ne znamo šta je odgovornost i to obraća se osobi koja je direktno pokazala odgovornost i podnela ostavku sa funkcije ministra odbrane svoje vremena. Međutim, hajde nam pokažite kako ta odgovornost izgleda na delu. Vi ste tražili ovu sednicu. Dva dana niste bili u stanju da obezbedite kvorum. Dva dana niste bili u stanju da obezbedite prisustvo vaših poslanika koji su sednicu tražili. Ko je od vas podneo ostavku? Ko je od vas pokazao odgovornost? Evo, smeju se. Znači, njima je ovo za smenje. E, to je odnos odgovornosti. Odgovornost treba da pokažemo mi, ali odgovornost ne treba da pokažu oni. I ne pokazujete je, i uvek ste neodgovorni, i nastavite da budete neodgovorni, savršeno vam odgovara ta vaša pozicija. Hvala.